Gospodine Novakoviću, vi ste predsjednik okružnog odbora SPS-a, vodite i privredno društvo Jugoistok, a i šef ste odborničke grupe socijalista u Skupštini grada kraja godine. Kako vam se čini trenutna politička situacija? Ocena političke situacije u gradu da je ona politički stabilna. A ocena također da je u Republici ona politički stabilna, da vlada, ova vlada imala rezultate i to sad definitivno treba reći. Ono zbog, oni ciljevi zbog kojih je ova vlada i formirana su ostvareni ili će biti ostvareni početkom sljedeće godine. Pred nama je dugačak put ulaska u Evropsku uniju, godine pregovora. Ozbiljna jedna, da kažem, birokratska procedura, a s druge strane, ono što je mnogo bitnije, to je formiranje nas samih za nešto što nam sledi, a to nešto je reforma nas samih, a ona će se zasnivati u nekoliko, da kažem, različitih koraka, a verovatno je prvi korak da prestanemo da lažemo sami sebe. To je dijagnostifikovano kao bolest, da mi volimo da lažemo sami sebe. Pa tako smo verovatno sebe godinama lagali da smo nebeski narod. Ja to pričam pre svega o političkim partijama, jer ljudi moraju da znaju da političke partije lažu, odnosno da političari lažu. Ja samo mogu da kažem da sam ja srećan što smo mi kao Socijalistička partija Srbije prošli 5. oktobar i to znamo šta znači lagati narod. A ne verujem da ostali to znaju. Ja mislim da je nekima je potreban 5. oktobar. A reći vam u kom smislu se laže. Laže se da su obećanje praktično skoro neverovatno. Znači, nemoguće izvršiti to obećanje. Ja znam, kad smo mi spremali predizborni kampanju 2012. godine, Mi smo skroz realno obećanje davali. Znači, to su obećanja koje praktično su tu na dohvat ruke. 99% tih obećanja već ostvareno. Ali mi smo imali 5. oktobar. Upravo sam to i hteo da vas pitam. Vi ste doživjeli praktično pročišćenje. Bili ste na vlasti, pa niste, pa ste bili ponovo. Kakva je situacija u ovom trenutku kada govorimo o pročišćenju, uslovno rečeno, drugih stranaka? Pa ja evo čvrsto verujem u to da mi kao narod, kao individue, prvo mi volimo da se ponašamo kolektivno, a nikako individualno. I svi verujemo u nešto neko kolektivno čudo. Pa tako smo bili nebeski narod u periodu 90. godina, a sad verujemo u neko kolektivno čudo da će se pojaviti neka magija, pa će nam se oprostiti dugovi, da će se roditi industrijska proizvodnja i samim tim da ćemo mi imati mogućnost da imamo sva prava, ona koja smo samih sebi izemitovali kao politički sistem. Mi smo formirali politički sistem da imamo pravo i na školstvo, na besplatno školstvo, da imamo pravo na besplatno zdravstvo, da imamo pravo na besplatno socijalno osiguranje, ali smo izemitovali ono pravo na rad, a to pravo na rad praktično samo smo emitovali kao pravo, a vidite da imamo armiju mladih ljudi koji su nezaposleni, koji kao generacija, mogu da ih nazovem baby boom generacijom, koja praktično čim završi studije migrira severnije, prvi korak je verovatno Beograd i Vojvodina, a nakon toga to je Evropska unija, nakon Evropske unije verovatno Amerika, Kanada ili neke daleke zemlje gde oni mogu da žive normalan život. Znači, suštinski, što je veća laž, verovatno je veća popularnost. Samo svi treba budu svesni činjenice da svakom dođe jednog dana 5. oktobar. I verovatno da ni političke partije, ni političari iz drugih stranaka nisu svesni toga da će jednog dana sav njihov rad biti pod lupom javnosti
i da će se ocenjivati, da kažem, na način na koji su oni ocenjivali drugi. Suštinski, mi živimo u vremenu kad svi obećavaju masovna zapošljavanja, a praktično, evo pogledajte, statistički podaci pokazuju da Niš ima 27% manje privredno proizvodnje nego prošle godine. Što ukazuje, ne ukazuje na činjenicu da smo mi 27% manje proizveli, nego verovatno 27% firmi nestalo. Nestalo, jednostavno nestalo. Ili je u stečaju, ili likvidaciji, itd. Što opet govori o tome da više ne postoje načini ni za zaduživanje. Jer firme opstaju i onog trenutka, ne znate, da postoji način da se i uzme kredit, tako da je. To su firme koje su vjerojatno probale da uzmu kredit i da se zaduže, pa su nestale. Tako da suštinski, što veća laž, verovatno, je i veća popularnost političke partije. Nama ta popularnost ne treba. Mi želimo se bavimo realnom politikom i želimo da tu realnu politiku i sliku stvarnosti prenesemo građanima. A šta to znači? Zašto da prenesemo građanima? Pa sigurno niko u predizbornoj kampanji neće reći mi ćemo vas osiromašiti, mi ćemo vas upropastiti. To političke partije ne pričaju. Ali pogledajte, samo napravite osvrt zadnjih 10 godina, mi smo i upropašćeni i osiromašeni. A kakva su obećanja bila? Bila su obećanja i tipa mi ćemo sada privatizujemo sve, pa će u toj privatizaciji da se poboljša konkurentnost. Nama je potrebna konkurentnost, to je tačno, ali mi nismo povišavali konkurentnost, mi smo praktično privatizovali do likvidacije. Šta u Nišu? Imate sada firme koje rade. 90. godine ste imali i elektronsku, i mašinsku, i Nitex, i da ne nabrajem čitav niz fabrika koje su zapošljavale hiljade i hiljade radnika. Pa ih sada nemamo. Šta se dogodilo? Dogodila se jedna pljačkaška privatizacija. U kom je smislu ona bila pljačkaška? U svakom. Od prvog zakona. A ja moram da kažem da jedna Socijalistička partija Srbije nije glasala za taj zakon. A da su sve ostale političke partije koje su tada bile na političkoj sceni, pa i opozicija, one tada, glasali za taj zakon. Da smo mi bili protiv tog zakona jer smo znali koje će efekte imati privatizaciju u Srbiji. Da vi praktično privatizujete sve, da onda u prvom krugu prodate najuspješnije preduzeća, što je bilo vrlo prosto, pa onda u drugom krugu da prodajete manje uspešna, pa u trećem krugu da se zavrti prvi krug, da ona preduzeća koja su, da kažem, da su neuspešno izvršene privatizacije, da se onda poklanjaju, da se ona ubacuju u restrukturiranje, a da praktično se izdvaja njihova imovina. Pa evo danas vidim na konferenciji za štampu da recimo Benetton dužan, odnosno Nitex u restrukturiranju je dužan 1,5 milijuna evra, a Nitex ima kancelariju u Kalči 20 kvadrata, a Benettonu je poklonjena imovina od 300 miliona evra i date subvencije od 27 miliona evra za 2700 radnika. Da li radi 2700 radnika Benettona u Benettonu nešto? A s druge strane, imali ste, po znacima navoda, uspešnu privatizaciju Philip Morrisa, od koga mi nemamo ništa. Odnosno, imali su radnici duvanske industrije koji su dobijali 60, 70, 80 hiljada evra od premnine i kao što to obično biva u Srbiji, a to je isto jedna od bolesti od koje mi bolujemo, a to je investiranje u imovinu, jer neproizvodno investiranje, odnosno investiranje u Srbiji u imovinu. Evo, u Nišu statistički podaci pokazuju da imamo mi više imovine nego što imamo domaćinstva. To znači da svaka porodica, da smo mi isto vremeno najbogatiji i najsiromašniji. Da smo po platama, po broju zaposlenih, po brutonacionalnom proizvodu po glavi stanovnika najsiromašniji, a po imovini smo najbogatiji, jer imamo i kuću, i vikendicu, itd. Pa struktura kapitala preduzeća kod nas je takva da ukazuje na tu bolest.
Vi u razvijenim zemljama Evrope imate preduzeća koje u strukturi imaju recimo 20% je vrednost imovine, 60% vrednost osnovnih sredstava, odnosno sredstava za proizvodnju i 20% je vrednost obrtnih sredstava. Kod nas je struktura kapitala preduzeća potpuno drugačija. 80% je vrednost imovine i 20% je vrednost osnovnih sredstava obrtnih i ne. Ja bih samo na kratko da se vratimo na onu priču vezanu za političare koji lažu. Vi ste ovde izrekli jedan stav koji možda i nije najbolji za rejting. Šta mislite taj stav političke partije, odnosno vaš stav da ne treba lagati, treba davati realna obećanja, na kakvu popularnost kod naroda to može doći? Pa evo, možda ljudi žele da čuju nešto što... Pa ja pretpostavljam, mi smo dugo razgovarali o tome da li ja treba da budem kao predsednik partije, da li treba da budem direktor privrednog društva. Zato što su u partiji bili mišljenja da narod ne voli one koji isključuju struju. Pa kao, i znate da su u prethodnom periodu uvek krili ko je direktor, iz koje partije je direktor Jugoistoka, da se ne bi znalo ko seče struju. Ovog trenutka sva sreće pa se promenio zakon, pa ne sečem ja struju, nego sve kovi iz Beograda. Odnosno, nesreća, jer opet smo centralizovali to, i takvi nalozi dolaze iz Beograda. Ali suštinski mi moramo da pričamo istinu, koliko god se ona nekom svidela ili ne. Jer vidite, mi smo po godinama postojanja najstarija partija. Ako smo najstarija, verovatno smo, trebalo bi da naučimo da budemo i najmudrija. Ali po strukture ljudi koji su u izvršnoj vlasti, mi smo najmlađa partija. Ja sam najstariji funkcioner u izvršnoj vlasti Socijalističke partije Srbije. Znači, svi ostali su mlađi od mene. Šta to znači? Da li to znači da ja u ovom mandatu trebam nekog da slažem i da upropastim svoju političku karijeru i svoju političku budućnost i sebe i svih onih kojima ja praktično rukovodim ovog trenutka i čija politička karijera zavisi od mene, tako što ću u ovom mandatu slagati, pa će me dočekati u sledećem mandatu kao bumerang, ta laž, pa ću u sledećem mandatu da prekinem postojanje Socijalističke partije Srbije ili svoju karijeru. Ja mislim da je došlo vreme da pogledamo jedni drugima u oči i da počnemo da pričamo istinu, da sa istinom počnemo da se suočavamo, iako ona, da kažem, nije dobra, verovatno, za politički rejting. Mi nemamo namere da odustanemo. Mi smo državotvorna stranka i mi smo stranka koja je potrebna Srbiji, jer Srbija je naučila da živi od ideja Svetozara Markovića i te ideje nikada u Srbiji više ne mogu da budu ugašene. Znači, te ideje slobode kao osnovna principa, jednakosti, socijalne pravde, pa to su ideje koje su, da kažem, proistekli iz humanizma, koje su, da kažem, skoro jednake idejama koje emituje naša crkva. Znači, to su ideje koje nikada neće uspeti niko u Srbiji da uvoži. Pa makar taj neko bio i sa zapada ili sa istoga. Te ideje u ovom narodu opstaju zato što su to ideje koje su inkorporirane u naš genetski kod. Jedna od većih laži, počeli smo od onih laži pre 2000. godine da smo nebeski narod, da smo centar sveta, da ne znam šta to da se desi. Pa smo ukapirali da Srbija nije u centru Evropske unije, odnosno u centru Evrope, nego je to Švajcarska, pa zbog toga ima te prinadležnosti i status koji ima. Pa onda smo pričali da smo mi kao grad na raskrsnici puteva da imamo komparativne prednosti, da ovde koridori se seku i tako dalje. Pa da je to tako, verovatno bi ovde bilo milion investitora, jer svakom odgovara tako jedna pozicija. Da li imamo mi komparativne prednosti? Pa imamo ih. Imamo ih sigurno više nego što ih imaju Inđija ili, ne znam, Stara Pazova. Mi smo univerzitetski grad, jesmo tu, imamo koridor 10. On prolazi kroz Inđiju i kroz Nišu. Naša komparativna prednost je vjerojatno što imamo aerodrom, ali i taj blizu Inđije je i Surčin. Blizu Stare Pazove je Surčin. Da li ovde jeste komparativna prednost aerodrom? Možda i nije. Da li smo mi u centru Srbije na raskrsnici puteva? Nismo. Da li smo toliko značajni?
Nismo, znači. Da li treba juriti investitore? Da, treba ih moliti da dođu ovde, jer mi nikakvu komparativnu prednost. Treba rešiti političke pritiske da dođu ovde. I što je najbitnije, mi moramo da se suočimo sa tom istinom, da mi više nismo industrijski grad. Mi imamo problem, naš osnovni problem je strategija razvoja grada. U našoj strategiji razvoja grada, u strateškoj analizi, mi smo pošli od toga da smo mi industrijski grad. Mi to više nismo. Mi idemo strategijom koja, da kažem, je napravljena na osnovu postulata da smo industrijski grad. Znači da je potpuno pogrešno. Strategija je osnovni dokument jedne lokalne samouprave, strategije razvoja. Mi strategiju razvoja moramo podhitno da menjamo. Odnosno da uradimo jednu novu sistemsku analizu. Da iz te nove sistemske analize proizaći nova strategija. A šta bi bilo okosnice nove strategije? Kažete, nismo više industrijski grad, šta bi trebalo uzeti kao... Pa evo, ja sam, pre nego što kažem šta je okosnica te strategije, moram da kažem da mi bolimo još jedne bolesti, a to je da imamo ogroman raskorak između proizvodnje i potrošnje. I da mi kao država probolemo te bolesti, te raskorak između proizvodnje i potrošnje, a onda kao lokalna samouprava bolemo te bolesti, raskorak između proizvodnje i potrošnje, pa onda kao firma, odnosno kao preduzeće naša bolo isto od te bolesti, raskorak između proizvodnje i potrošnje. I na kraju naše porodice boluju od raskoraka između proizvodnje i potrošnje, odnosno domaćinstva naša boluju od toga. To znači da mnogo više trošimo nego što proizvodimo. Mi ovog trenutka kao država vrlo malo proizvodimo. Nemamo rast bruto nacionalnog proizvoda ili je on vrlo mali. Mi u ovom regionu ovdje imamo pad bruto nacionalnog proizvoda. Mi imamo problem što praktično ne generišemo nova radna mjesta, ne ulažemo u proizvodnju. Mi uglavnom se bavimo samo rashodovnom stranom, kako ćemo da potrošimo. I stvaramo jedan ogromni sistemski deficit i na nivou države, stvaramo sistemski deficit na nivou grada, stvaramo sistemski deficit na nivou porodice, naše porodice su prezadužene, naš grad je prezadužen, naša država je prezadužena, a taj sistemski deficit planiramo da rešimo tako što će verovatno da se pojavi neko ko će da da donaciju, ovog trenutka je verovatno to Evropska unija, naši građani pretpostavljaju da misle da naš ulazak u Evropsku uniju treba da se odvije zato što će Evropska unija da taj sistemski deficit pokrije novce. Ali to se pokazalo i u istoriji skorašnjoj, ali se pokazalo i u davnošnjoj istoriji da se deficit, sistemski deficit ne rešava tako. Što se pokrije kreditom ili se pokrije nekom donacijom ili se pokriva subvencijom. Ne, on se rešava tako što se povećava proizvodnja. Jer što ću vam reći, kad su donacije u pitanju, imate u 16. veku primjer Španije. Španija je, da kažem, bila u 16. veku jedna od najozbiljnijih vojnih i privrednih sila, ne jedna od, nego najozbiljnija privredna i vojna sila u 16. veku. Oni su bili kadri da naprave brod, da ga naoružaju, imali su jaku vojnu industriju, da ga napune vojskom, da pošalju Kolumba i Cortesa u Ameriku i u Južnu Ameriku, da osvoje pola Evrope, pola sveta, da opljačkaju Čile i Peru, da donesu zlato u stotinama tona u Španiju i šta se dogodilo? Zlato to koje su oni pokrali, znači to čak nije donacija nego krađa, pljačka. Oni su to zlato doneli u Španiju, uložili ga neproizvodno, tako što su ulagali, pravili oltare po crkvama sa 100 tona zlata. Ko ćete kažete da i mi slično radimo? Mi vrlo slično radimo. Mi ulažemo, da vam kažem šta to prouzrokuje. Kad imate toliko količinu zlata, onda raste cena proizvoda, raste cena rada, ima zlata. Razumete, onda kad ima novca, onda cene rastu. Kad raste cena proizvoda, onda raste cena rada. Kad raste cena rada, onda sve što se proizvede u Španiji nije jeftino,
nego je jeftinije bilo gde drugo da se proizvede, nego osim u Španiji. I da se desilo, proizvodnja se iz Španije translatorno pomerala ka Holandiji i ka Engleskoj, ka Amsterdamu, ka Antwerpenu, da bi na kraju 18. veka, pored svog tog zlata, Španija ostala najnerazvijenija, odnosno najsiromašnija zemlja u Evropi. Najsiromašnija od najbogatije u 16. veku do najsiromašnije u 18. veku. Mi taj problem takođe imamo. Nama ko donese donaciju, taj kao da je, ne znam, tu se prave vatromati, seku se torte, ne znam. Pa mi za kredit, mi stavimo kad dobijemo kredit. Mislim što je suštinski, ne znam da se sećate vi, 2000. godine je otpis Parijskom klubu, Londonskom klubu, pa se sekle torte, vatrometi. Za otpis kredita, odnosno naših obaveza prema Parijskom i Londonskom klubu, gde je naš novac praktično skoro 10 godina bio zamrznut, gde bi kamate, koje da su priznate, bile veće od tog otpusta od 60-70%, pa to se slavilo. Pa onda ode neki političar u Rusiju pa kaže donao sam kredit od 800 miliona ili ode u Evropsku uniju pa kaže uzao sam milijardu kredit. To se slavi. A nažalost, verovatno bi najbolji političar bio onaj koji bi donao kredit sa rokom otplate 2600. godine. Ili bi bio bolji onaj koji bi donao rok otplate 2800. godine. Ali suština rešavanja sistemskog deficita nije u kreditu. Taj kredit mora se vrati. Najbolje je da izađete iz politike na kraju grace perioda. Znači, da uzmete kredit, pa kad se završi grace period, vi da se spakujete i da pobegnete iz politike. Verovatno bi ja sad kao iskusan političar rekao uzmite kredit, idu izbori, ne znam, ove tamo ili za 3 godine, uzmite kredit da napravimo nešto, pa ćemo da vidimo šta ćemo da radimo u sledećem mandatu. Ja sam izričito protiv takvih stvari. Reći ću vam zašto je to bitno. Bitno je zato što znači strategija razvoja grada mora da predvidi, ona mora da kaže nama nije potrebna zapadna tribina Niškog stadiona ili nije nam potrebna hala Čair, jer nam nije ni bila potrebna. Evo sad se ispostavilo da nam nije ni bila potrebna hala Čair i nije nam bio stadion, pošto nema ko da uđe u halu Čair. Ima nekoliko stotina ljudi koji idu u halu Čair i na stadion Radničko. Ali nemaju ljudi posao da plate kartu. Pa kad mi damo besplatne karte, mi ne možemo da napunimo halu, zato, iako je recimo Železničar prvak jesenjeg dela rukometne prve savezne lige, mi nemamo ljude koji imaju para da dođu do hale, da dođu do autobusa, da plate autobus, da dođu da gledaju besplatnu utakmicu. Za prvaka jesenje dela su prve. Pa pogledajte Radnički. Mi sada bi trebalo recimo da uzemo kredit od 400 miliona da završimo zapadnu tribijanu. Ali ako bi strategija razvoja se bavila, da kažem, na jedan ozbiljan način prioritetima, verovatno bi možda i uzeli kredit, ali da pripremimo neku industrijsku zonu, jer mi nemamo, nažalost, pripremno sada da dođe neki investitor, ja prosto ne znam da bi ga stavili. Koji bi mu imovinu dali? I da hoćemo mu poklonimo, ne znam. Ali treba, i to što poklonimo, treba komunalno da opremimo. Da bi što lakše dovukli investitora, znači treba da mu dovedete gas, treba da mu dovedete električnu energiju, treba da mu dovedete vodovod i kanalizaciju. Znači, vi moramo dati popuno komunalno opremljeno zemljište da ga proglasite industrijskim, odnosno da ono po urbanističkim planovima bude industrijsko zemljište i da onda nekog molite da dođe. Znači, jer taj jaz između proizvodnje i potrošnje može da se reši samo povećanjem proizvodnje, a nikako kreditima, donacijama i naravno smanjenjem potrošnje. Koliko vam je teško da vodite jednu ovako veliku kompaniju kao što je Privredno društvo Jugoistok u svim okolnostima o kojima pričate? Pa teško, naravno da je teško. Mislim, pretpostavljam da
Znate, kod nas... Čemu pribegavate, ajde, to sam hteo da vas pitam. Ja pribegavam samo isključivo strateškim rešenjima. Evo reći vam, znači, strateška rešenja, ja mislim da je to... Ja sam radio i ranije u privredi, radio sam u lokalnoj samoupravi, radio sam na univerzitetu i imam tog iskustva dovoljno da pribegavam strateškim rešenjima, da izvršim analizu, pa na osnovu izvršene analize primenjujem rešenja koje nisu trenutna i koje ne donose trenutne rezultate, nego treba da donesu rezultate za jedan dugi period godina. Ja mislim da svako voli da zna šta će mu se desiti za 5 godina. Znači, teško je procenjivati šta će se desiti za 5 godina. Pretpostavljam da vi ovog trenutka strepite da šta će s vama biti sledeće godine. Da li će postojati Niška televizija ili ne? Vi ne znate šta će biti sledeće godine. E tako i zaposleni u prirodnom društvu, kao što je ovo, oni moraju da znaju svoju sudbinu sledećih 5 godina. 10 godina, 15 godina, 20 godina. Što se tiče same Niške televizije, ja sam odlučio da prekinem da plaćam RTS, ne želim da slušam javni servis, naročito nakon emitovanja ove serije Ravna Gora, to je popularna politizacija javnog servisa, tako je politizovan javni servis Radio-televizije Vojvodine. A i to me ne interesuje, ne interesuje me šta se događa u Novom Sadu, ne interesuje me šta se događa u Beogradu, želim da znam šta se događa u mom gradu. I zato će biti vrlo problematično njima da mi ne izađemo na referendum i da se ne izjasnimo za opstanak Niške televizije. Ne znam ko je taj koji će reći da je njegova specifična težina veća od specifične težine građana Niša. Mi moramo da imamo mnogo bolji proces planiranja. Znači, to planiranje od operativnog, srednjoročnog do strateškog, odnosno dugoročnog planiranja. Mi moramo da imamo mnogo bolji način organizovanja. Naše sve organizacije, pa i ovo prirodno društvo, a mislim i na lokalnu samoupravu, imaju katastrofalnu organizacijnu strukturu. Znači, mi ne pratimo trendove. Organizacijne strukture lokalne samouprave su se potpuno promenile. Mi imamo loše vođenje, imamo loše kadroviranje i što je najgore, imamo izuzetno lošu kontrolu. Mi, da se vratim na lokalnu samoupravu, naša lokalna samouprava, što se tiče efikasnosti, ona je Moskvić, da uporedim sa autoindustrijom, ona je Moskvić, ona ima 3000 kubika, troši 30 litara na sat, ide brzinom od 10 km na sat i kvari se svakog dana. A ovog trenutka nam je hitno potrebna Toyota. Znači da ima 1000 kubika. Kad kažem kubici, to je broj zaposlenih. Kad kažem potrošnje, to su zarade. To je... Nama treba Toyota. Nama treba Toyota, ima 1000 kubika koja troši 3 litra na 100 km, koja ide 200 na sat, koje se ne kvari. To nam je potrebno u lokalnoj samoupravi. Znači, nama je potrebno manji broj zaposlenih, nama je potrebno manji troškovi i nama je potrebno mnogo efikasnija i efektivnija lokalna samouprava. Znaš, i u organizacijnom smislu, i u smislu planiranja, i u kadrovskom smislu, i u smislu kontrola, u svakom smislu. Tako da, i ovo prirodno društvo, ja sam ga zatekao sa papirom, uzem kredit od 20 miliona evra. I bilo je pitanje dana da li da uzmemo kredit ili ne za tekuću likvidnost. Pa evo na kraju ove godine, nama je vlada, naš godišnji plan poslovanja usvaja vlada Republike Srbije, nama je vlada praktično usvojila da radimo sa gubitkom od 1.710.000.000. A prošle godine smo radili sa gubitkom 1.800.000.000. Pa je vlada računala verovatno da 100.000.000 da nam da, da radimo sa gubitkom manjim 100.000.000 nego što smo radili prošle godine. A mi smo radili sa pozitivnim neto finansijskim rezultatom od 450 miliona. Znači, napravili smo iskorak od preko 20 miliona evra u poslovanju. Kako smo ga napravili? Nije to nikakva tajna, niti je sad to, ne znam, sad možda sam i subjektivan, ali pretpostavljam da nisam subjektivan. Šta smo radili? Mi smo praktično radili na smanjenju gubitaka i u izveštaju Državne revizorske institucije to se vidi.
nakon 6 meseci njihove analize našeg poslovanja, najveći iskorak je praktično smanjivanje gubitaka i što je uticalo dovoljno na finansijski rezultat, da finansijski rezultat bude ovako pozitivan kao što jeste. Nismo mi povećali naplatu, pa sad jesmo povećali naplatu, malo smo je povećali, možda 1 ili 2%, ali smo zato smanjivali gubitke. Poslovne rashode smo smanjivali, povećavali smo poslovne prihode i u tom smislu smo zabeležili rezultat. Rezultat, do tog rezultata se stiglo ne zaslugom Igora Novakovića, nego zaslugom celog rukovodstva, poslovodstva Privrednog društva Jugoistok i zahvaljujući angažovanju svih zaposlenih u Privrednom društvu. A treba da nađete način da motivišete i poslovodstvo i zaposlene da rade ka ostvarivanju jednog cilja. A taj cilj nije opstanak Privrednog društva ili opstanak EBS grupacije, nego opstanak države. Mi smo praktično Privredno društvo i kao EBS grupa, mi smo kičma razvoja Srbije. Evo, nabrojite mi nešto u Srbiji što je zdravije od EPS-a. Ne postoji. Mi smo najzdravije tkivo. Sve ostalo je kancer. Ako taj kancer metastazira na EPS, mi kao država smo završili karijeru. Našu državničku i verovatno je to, da kažem, sa EPS-om. Sa EPS-om se završava bilo kakva proizvodna aktivnost u Srbiji. Zašto? Zato što je EPS dovoljno veliki. Nema malih i srednjih preduzeća bez velikih sistema. To je jedna kod nas, da kažem, priča koja je ispričana 1000 puta o sektoru malih i srednjih preduzeća. Pa šta će da rade za malih i srednjih preduzeća? Pa moraju da rade za veliki sistem. Mi kao sistem jesmo dovoljno veliki da možemo da opskrbimo male i srednje preduzeće sa teritorije jugoistočne Srbije. I u tom smislu sigurno na 1000 malih i srednjih preduzeća živi od Privrednog društva Jugoistok. Da smo mi radili sa gubitkom, mi ne bi trošili. Mi ne bi imali šta da potrošimo. Da mi nismo imali šta da trošimo, mi ne bi plaćali PDV. Da mi ne plaćamo PDV, ne bi primili građani platu, penziju, ne bi grad imao program izgradnje, ne bi ostavili PDV ovde, ne bi stvorili efekat prilivanja na sektor malih i srednjih preduzeća, ne bi dali drugima posao, ne bi oni platili PDV, ne bi oni angažovali radnike. I tako da direktno ovde 3000 ljudi, plus sigurno, znači, nek bude 10.000 ljudi da živi direktno od jugoistoka zaposlenih. I sigurno još 50.000 živi od poslova koje generiše jugoistok kao kičma i motor razvoja jugoistočne Srbije. I u tom smislu svaki pozitivan rezultat jugoistoka je rezultat za sektor malih i srednjih preduzeća juga Srbije uopšte i za proizvodnu aktivnost juga Srbije. Znači, da mi nismo generisali ovakvu proizvodnju, verovatno bi ovaj podatak koji sam rekao malo pre iz Privredne komore bio drastično, drastično gori. Šta god da radimo, o čemu god da pričamo, uvek se vraćamo na izbore. Hoće li ih biti i imate li neku pretpostavku s tim u vezi i da li ima razloga za njih? Pa, gledajte, mene što se tiče, mi smo ovde u Nišu kao partija, kao partijsko rukovodstvo, praktično prilično decentralizovani. Odnosno, za razliku od ostalih partija koje, znači, svi pričaju, što više pričaju o nekim stvarima, ono sve još gore. Kad pričate sve više o zapošljavanju, sve više nezaposlenih. Kad pričate o ravnomernom regionalnom razvoju, imate problem sa centralizacijom. Jer, evo, centralizacija do čega je dovela? Do toga da mi se mora da idemo na referendum zbog Niške televizije, zato što Vojvodina može da ima 3 televizije, odnosno 2 televizije, 3 radiokanala. Beograd može da ima 3 televizije, ne znam koliko radiokanala, a Niš ne zaslužuje da ima 1 televiziju. Jer to prekršeno, jer smo mi prekršili ustav i autonomiju Vojvodine, nismo. Oni imaju 2 televizijska kanala, mi tražimo 1 za jug Srbije. Šta je to problematično? Jesmo problem mi? Ja ne vidim da smo mi problem. Isto tako, kada vam pričam, mnogi su pričali o departizaciji, pa smo dobili partijsku državu. Pa su pričali o depolitizaciji, pa se, da kažem, sve politizuje. Pa, kad kažem decentralizacija,
mislim i na našu mogućnost da imamo praktično stvarnu decentralizaciju u smislu političkog odlučivanja u Nišu. Što se tiče, ako mislite na izbore na republičkom nivou, ja pretpostavljam da ih neće biti jer nema razloga za to. Jer ova vlada je praktično do sada sve ono što je bio politički, što su bili politički cilje i ostvarivalo. I ono što je najbitnije za izbore, izbore treba da generiše opozicija. Znači, ovog trenutka praktično mi se suočavamo sa jednim pitanjem da li vlast treba da raspiše izbore same sebi i koji su razlozi da neko raspiše izbore dok je u vlasti samom sebi. I ne vidim, da kažem, valjane političke razloge, niti mogu da objasnim to. Ne mogu da objasnim to ničim drugim osim možda nekim ličnim odnosima, ali ja mislim da je država iznad svakog ličnog odnosa. A što se mene tiče, verovatno, sa nekim ljudima ne bi trebalo da sedim, trebalo da provedem 2 minuta, 2 sekunde u istoj prostoriji. Pa sa njima formiram vlast, jer je to u interesu grada, u interesu građana i u interesu, da kažem, politike na nivou Republike Srbije. U interesu je države, pre svega. To da li ja lično nekog volim ili ne volim, to je samo moja lična stvar. Da li je predavnom uloga da brinem o građanima Niša? Da. Da li je to bitnije od mojih ličnih opredeljenja, stavova, mišljenja o drugim ljudima? Naravno da da. Da li često gazim zbog sebe preko svojih ličnih nekih mišljenja o nekim ljudima da bi grad išao i država grebila napred? Da. Da, nemojte da mislite da volim ja sve. Tako da, a ukoliko bude raspisani izbori za Skupštinu Republike Srbije, ja pretpostavljam da bi onda verovatno i predsednik izašao iz mandata, pošto je nelogično da se ide samo na izbore za Skupštinu Republičku, onda verovatno i predsednik treba podnese ostavku. To je logično, ako vlada podnosi ostavku, ne zbog pritiska opozicije, ne zbog sebe same, onda i predsednik verovatno podnosi ostavku zbog sebe samog. Zašto? Ne znamo odgovor, ali to je logično. Da li bi onda i lokalni izbori trebali se raspisati? Pa verovatno da. To je logično ako se raspisuju. Ja pričam uvek o političkoj logici. Znači, ako se formira neka druga vlast na nivou Republike, treba se formira druga vlast i na nivou grada. I ona treba da prati republičku vlast. To nemojte niko da više laže na temu zato što ja sebe ne dovodim u zabludu. Znači, da sad mi možemo ovde da formiramo vlast koja je različita od republičke, mi možemo da silujemo i da formiramo vlast ovde koja bi možda, da kažem, u nekom potencijalu bila bolja od vlasti koja je formirana. Ali ako se razlikuje od republičke vlasti, onda vi imate sabotažu jednu opštu republičke vlasti ka lokalnoj vlasti. To je politikanstvo koje dugo godina jeste u Srbiji i od koga mi, nažalost, bolujemo. I to je još jedno dijagnostifikovanje bolesti. I za kraj bih rekao da možda najteža bolest od koje mi bolujemo jeste bolest praktično mortaliteta, odnosno broje više umrlih nego rođenih. Ono je u Srbiji 35.000 praktično godišnje, se više ljudi umre nego što se rodi. I mi sada sve ovo što radimo, te ove kredite koje uzimamo, mi ćemo praktično te kredite, doći ćemo u situaciju da te kredite prenosimo na one koji se nikad neće ni roditi. Znači, možda će biti neki poreski obveznici, novi, ali neće biti Srbi. Jer ako uzmete u obzir i činjenicu da mi svesno radimo protiv Simpa, koji je, da kažem, naša karaula privredna na jugu Srbije,
kao što vidite, Albanci kupuju stanove i po Nišu, a da ne pričam o jugu Srbije. Ako mi, nismo mudri i politički nismo kadri i nismo zreli da shvatimo ko je značaj Simpa, a Simpov značaj nije samo privredni, Simpov značaj je državni Simpo, on mora da postoji tamo i u Vranju, jer Simpo nije samo u Vranju, nego Simpo je u Bujanovcu, Simpo je u Preševu, Simpo je Šikopaonik, Simpo je duž cele administrativne linije. Jer mi ako radimo protiv Simpa, a moram da vas podsjetim da je Dinkić jedan dan pre nego što mu je prestao mandat uzeo i pa je blokirao sve Simpove kompanije. Što? Zbog jednostavne političke, dnevno-političke avanture. Šta se dogodilo? Dogodilo se to da je Simpo u teškoj situaciji i da ako Simpo ode, onda se granica pomera. Sljedeća prirodna granica je Leskovac. Pa kad dođe do Leskovca, onda smo sljedeća prirodna granica mi. Kad prođe Leskovac. Onda je Niš sljedeća prirodna granica. Pa ovaj broj stanova koje je prodato Albancima, pa nije slučaj. Mi, ako nismo dovoljno mudri izreli da se branimo, a branimo se, ja vam kažem, nisu karavole samo vojska i policija. Karavole su i u privredi, i u crkvi. Crkva, naši manastiri i crkve su isto karavole. Zato mi moramo da čuvamo i crkvu, moramo da mnogo budemo mudri nego što smo to do sada bili. I taj odnos prema privredi treba da se u mnogo struku poboljša. A poboljšanje jeste u smislu stvaranja novih radnih mesta. Zato u strateškom smislu mi moramo da menjamo svoje opredeljenje i to je možda i najbitnije. Mi imamo probleme i odlaske u zemlje. Imamo jednu vrlo tešku situaciju, dramatično tešku situaciju i u poremećenoj socijalnoj strukturi koja se politizuje. Znači, s jedne strane imate, teško je i najsiromašnijima, socijalno najugroženijima, ali teško i najbogatijima. Ali vrši se jedna politizacija jer narod voli da gleda ovu seriju Kad bogati plaču, pa se to, da kažem, čak i to zloupotrebljava u dnevno-političke svrhe. Hvala na razgovoru.